Pokušavaju na sve načine da ćerku zadrži dalje od Miljković. Anabela Ates i Gagi Đigani udruženi su u nameri da pomognu ćerki Luni Đigani da se oporavi nakon kraha veze sa Markom Miljkovićem. Popričaći se s njim kada ustane, ma on je raskinut, to je gotovo, uveravao je Gagi Anabelu. Svaki put on raskini pomire se, rekla Anabela. E pa, sada neće, neće, siguran je bio Đigani. On nju nume da joj priđe i da je smiri. On bi gledao kako ona sedi sebi reže vene, to je moje mišljenje, rekla i Anabela. Detaljnije o ovom haotičnom razgovoru između bivših supružnika, roditelja Lune Đigani i aktuelne učesnice Zadruge 3 pronađite na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.